Gužva ispred i u samoj gradskoj kući. 45 građana prijavilo se da prvog dana razgovara i traži finansijsku pomoć i zaposlenje. Finansijski problem i stambeno pitanje i zdravstveno nisam sposoban ništa da radim, žena ne radi. Imam malo penziju 13.000. Očekujem od gradonačelnika ako možda mi nešto pomogne oko kuću i da mi da neku pomoć da život. Jer ja idem na pijac, kupljam od 4 tata, nemam od čega da živim. Od 4 tata skupljam ono što iz potetkama. Nemam od čega da živim. 2.000 sam primila polovinu penzije, tako. Možete pola meseca da živi sa 2.000. Došao sam zbog dvogodišnje agonije sa klizištem koje se dešava na teritoriji grada Niša i gde su obustavljeni radovi zbog nedostatka para. I šta očekujete? Pa očekujem da neko shvati ozbiljno tu vanrednu situaciju i da se radovi nastave. Posle razgovora sa gradonačelnikom, građani su upućivani kod resornog većnika iz oblasti socijalne zaštite. Postavlja se međutim pitanje kako će gradska kasa podneti zahteve ogromnog broja osiromašenih ljudi. Nažalost, mnoge obaveze koje su preuzete nisu izmirene i mnogo toga je došlo na izmirenje sada, a situacija finansijska je jako teška. Pokazat ću maksimalan nivo odgovornosti u rešavanju tih problema. Razgovarat ću sa svim ljudima, pokušati da dobijem i prostora i vremena uz ono što se bude obezbedilo i verujem da će ljudi biti zadovoljni. U prizemlju gradske kuće zainteresovani se mogu prijavljivati službenom licu zaduženom za formiranje spiska. Gradonačelnik dodaje da će svaki predmet biti praćen i da službe neće izgubiti kontakt sa građanima dok problem ne bude rešen.